Kaže, mala Luna Đogani ima čelo ko nadgrobnu ploču. Pa znaš kako, dosta me ljudi kao, kada sam bila mlađa, zezalo za moje čelo. Mene su kao malu zvali u školi, billboard su me zvali, samo su me lupkali oko po čelo, ali ja stvarno volim svoje čelo. Kaže, ova jadna Luna Đogani koliko je zgodna, toliko je ružna. Pa dobro, ne može baš sada da bude savršena, jas. Meni se sviđa kako izgledam, tako da, šta da ti kažem, nađe neko koja je lepša. Luna Đogani momentalno da prestane da otvara usta i širi nozdrave do iznemoglosti dok se slika. Ne znam, ne širim ni nozdrave, ni to otvaram usta. Slikam se normalno kao i svaka druga osoba. Ali dobro. Zašto Luna Đogani izgleda kao da ju je rodila Katarina Živković, kakve su ovo mađije? Dosta ljudi mi je reklo da ličim na nju, pogotovo kad sam bila tamnija. Kad sam imala tamniju kosu, rekao su da baš podsjećam na nju, ali ja iskreno ne vidim nikakve sličnosti. Koliko me ova Luna Đogani nervira, mala bi sve dala da je snimi kamera. Pa to nije istina. Nisam baš birala da mi snima kamera i to. Jednostavno, takav život vodim i to je to, nema šta. Uživam, ne kažem da ne uživam u tome, ali nije mi to presud, nije mi to da sam opterećena time. Luna Đogani ili Elena Kitić? Uf, kaš, teško, ne može da se oduči. Elenu znam iz srednje škole, išli smo zajedno u školu i baš smo se družile. Ok, ona je super devojka, stvarno, ali nismo u kontaktu, kao da sam sa nešto kao mnogo bliski i to. Zamisli, zoveš se Luna Đogani, ime ti je grupe, a i prezime takođe. Ha, ha, ha. Jako smešno, mislim, zamisli, ja. Ne znam što da kažem, glupost, to je to, nema više.